Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu veoma čudnu i tužnu priču o jednoj ženi koja je toliko voljela svoga muža da nije primetila ni jedan jedini znak da se on sprema da je ubije. Ime te žene je Milena Milošević. Milena Milošević je rođena 1987. godine u Kragujevcu. Njeni roditelji Miroljub i Zorica su bili, a i sada su, ugledni građani grada Kragujevca. Ona je bila njihova jedina ćerka. Od samog njenog rođenja oni su joj ispunjavali svaku želju. Bila je njihova princeza. I ona je postala jedna prekrasna devojka koja je htela da pomaže drugim ljudima. I jednog dana kupili su joj kao igračku onaj mali lekarski set. I ona je, igrajući se sa lutkicama, zamišljala kako će jednog dana, kad poraste, da čini dobro drugim ljudima i deci. I mislila je da njen budući posao treba da bude povezan sa altruizmom. I kada je Milena, po priči njene mame, dobila taj mali poklon, ona je faktički organizovala u svojoj sobi jedan mali dom zdravlja za svoje lutkice i za druge igračke. I ona je pravila od papirića zdravstvene knjižice za sve te lutkice i brinula se o njihovom zdravlju. Zapravo ona je sebe zamišljala kao buduću doktorku. I jedva je čekala da ode recimo u dom zdravlja kada bi trebala da primi neku vakcinu ili tako još neki pregled da se obavi, onaj redovni kako deca imaju, i prosto je uživala da posmatra lekare kako rade svoj posao. Ona je od malih nogu znala da će postati jednog dana lekar. I zato je bila dobar đak i u osnovnoj školi, a kasnije i u srednjoj. Po završenoj srednjoj školi upisala je medicinski fakultet, koji je završila u redovnom roku. Nakon završenog fakulteta i proslavljanja njene diplome, njeni roditelji su bili preponosni na nju, a Milena je počela da radi u kliničkom centru Kragujevac. Te 2012. godine Milena se i zaljubila u mladića koji će kasnije postati i njen suprug. Iz poštovanja prema njenim roditeljima Miroljubu i Zorici, koji su rekli da ne žele više nikada da spomenu ime svog bivšeg zeta, nećemo ga pomenuti ni mi. Zvaćemo ga Maksa. Milena upoznaje Maksu i iz nekog razloga ona se zaljubljuje u njega. Maksa je rođen 1982. godine u Kragujevcu. Završio je osnovnu i srednju školu, fakultet nije nikada upisao, niti je studirao. Imao je nekoliko devojaka i po čemu je bio Maksa poznat? Bio je poznat po tome da je on zapravo jedno razmaženo dete svojih roditelja. Njega su njegovi roditelji baš onako razmazili, najverovatnije iz razloga jer je Maksa poticao iz gastarbajterske porodice. Zapravo, njegovi baba i deda su penzionisani u jednoj zapadnoevropskoj zemlji i veliki broj njegove familije živi i radi u zapadnoj Evropi. On je, slobodno mogu reći, od samog tog svog momkovanja i kada je stasao u dečkića bio dobro situiran. Uvek je imao za lepu garderobu, za piće i uvek je vozio automobil. Za jednog dečka na brdovitom Balkanu on je živeo američki san. I naravno da je bio zapažen od mnogih devojaka. Možda je tako i zapao Mileni za oko. I prema izjavi Mileninih roditelja, konkretno Miroljuba, Maksa je i prema tim bivšim devojkama sa kojima se ranije zabavljao pokazivao patološku ljubomoru. Ne u smislu da ih je on fizički zlostavljao, tukao i to, nego je stalno ono, aha, pogledala si Peru, Žiku, Miku, video sam tamo kako s njim flertuješ. Stalno je pričao svojim curama, ma znaš šta, svi te gledaju, samo očekujem sekundu kada će neko da te preotme i kada ćeš ti da me prevariš. Ako je tačno da je Maksa imao te napade patološke ljubomore, to samo ukazuje na jednu veliku nesigurnost kod ovog mladića.
Maksa je malte ne bio ovisan o svojim roditeljima. Posebno pretpostavljam majki. On je sigurno u figuri svoje majke video jednu poluboginju kojoj treba da malte ne sve kaže ono što mu se dešava u životu i da ona blagoslovi svaki njegov postupak. Ili da ne blagoslovi. I ja verujem da sve ove devojke, za koje pretpostavljam da su bile prelepe, znači pričam za Maksine bivše devojke, da su bile na neki način trn u oku njegovoj mami, jer je ona vidjela neku manu kod njih. Ako je bila previše lepa, a nije završila recimo fakultet ili neku školu, ona je bila za nju sigurno laka devojka koja hoće samo da se dobro udomi. Jer na kraju krajeva Maksa je bio dobra prilika za brak. Ja sam ubeđen da kada je Milenu sada Maksa predstavio svojoj obožavanoj mami, da je ona Milenu doživela malo drugačije od onih prethodnih cura, zato što je sada pred njom jedna doktorka. I imati doktorku u svojoj familiji, to je zapravo ona karika koja nam nedostaje. Mi smo gastarbajterska porodica, dobro smo situirani, treba nam tu neko ko će da nas leči, a o tituli da i ne govorimo. Jer jedna takva porodica koja ima sada buduću snaju doktorku, ona od ostatka porodice dobija na ugledu i oni su odjednom odskočili. Titula je jako bitna u mnogim delovima ne samo Šumadije, nego cele Srbije. A Milena ne samo da je bila doktorka i da je bila prepametna, ona je bila prelepa, bila je lepa kao manekenka. To je nešto što je majka morala da blagoslovi i ona je to i blagoslovila. Tako da je Maksa mogao slobodno da oženi Milenu i to se i desilo. Priredili su jednu prelepu gospodsku svadbu u Kragujevcu. Milena je imala jednu predivnu venčanicu, imala je prelepu frizuru i izgledala je kao iz neke bajke. I po tim svadbenim fotografijama se moglo zaključiti da su njih dvoje zaista zaljubljeni, da se vole. Najverovatnije da je u početku zaista i bilo tako. I na kraju krajeva uvek je to tako. U početku je sve to tako slatko, bajkovito i lepo. Sve je kao da je to napisao neko ko piše bajke, sve je slatko, slađe od čokolade, ali u većini brakova, posle nekoliko godina, maksimalno 3, bajka je gotova. I odmah tu dolazi do nekih nesuglasica. A to se obično dešava zato što bračni partneri nisu na istoj talasnoj dužini i nemaju iste prioritete u životu. Jer za Milenu je glavni prioritet u životu bio posao, a za Maksu je glavni prioritet u životu bilo uživanje. I da se on pitao, on bi voleo da je njemu ceo život protekao tako kao Petru Panu. Zapravo ja sam ubeđen da je Maksa i sigurno imao sindrom Petra Pana. On je zapravo jedan večiti dečak koji je odbijao da odraste. Želje ovog mladog čoveka su bile jednostavne. Zapravo Maksa je od uvek želeo da ima uvek dobar auto, da ima lepu garderobu, da se provodi, da uživa u životu i da se nikad ne zamara. Znači sve može, ali nikako da mi se oznoje dlanovi ili da me zaboli kičma. Njegova parola u životu je zapravo bila ona: lezi lebe da te jedem. I na kraju krajeva Maksa je promenio više poslova, ali ni na jednom poslu nije mogao da se skrasi duže od 6 meseci. Najverovatnije da je Maksa maštao o tome da jednog dana postane sam svoj gazda. I na kraju krajeva ja sam ubeđen da je Maksa doživljavao sve te svoje gazde kao neko ko nije njemu dorastao, jer je on samog sebe doživljavao kao princa. Najverovatnije je Maksa odbijao da odraste i da prihvati težinu života onakvu kakva je. I kada su 2016. godine Milena i Maksa dobili svoje prvo dete, verujem da je Maksa bio malo ljubomoran, jer je 100% osjećao da sada Milena voli više to dete od njega. I siguran sam
da kada je dobio drugo dete, da je on to drugo dete više voleo. I čak sam ubeđen da kada je pravio Facebook objave i preko tih društvenih mreža, da se samo slikao sa drugim detetom. Da prvo dete nije ni registrovao. Sada, šta je Maksa radio? On je svojoj deci, ako bi im kasnije kupio čokoladu ili tortu, on je određivao koliko ona treba da pojedu. Po meni je to jedan vid maltretiranja. Ali za Maksu je, kako je on to doživljavao, to je jedan vojnički način života i on je mislio da je to zdravo za njegovu decu. A takođe je Maksa radio sledeću stvar: ako bi se deca prilikom tog obroka islekala, on bi ono prvo dete maltretirao u smislu da mora da odmah da se opere i napravio bi pravi haos. Maksa je uvek pokazivao dozu ljubomore prema prvom detetu. I dete je sigurno imalo velike stresove od tih situacija, jer ako dete jede čokoladu i ima strah da se ne ufleka po obrašiću ili ne daj Bože po nekom delu garderobe, onda ta čokolada više nije uživanje, nego i ona postaje posledica stresa. Na kraju krajeva, zašto je Maksa sve to radio? On je najverovatnije, kada je dobio prvo dete, a kasnije i drugo, da bi znao kako da se ophodi prema dečici, on je sigurno čitao gomilu literature u smislu kako da budem tata i tome slično, što ukazuje na to da se on zapravo i nije iskreno u svojoj duši osjećao kao otac. On je glumio oca, a zapravo je bio dete. I sada, kada jedna osoba hoće da glumi oca i da glumi neki autoritet, on će uvek glumiti strogog oca, koji kažnjava zbog fleke od čokolade, koji kažnjava dete što neće da pojede sve iz tanjira. I sada Maksa, glumeći oca, on je izazivao veliki stres kod svoje dece i ona su se njega plašila. A na kraju krajeva i on se plašio njih. Takođe se plašio da ne izgubi ljubav i pažnju od svoje supruge. I on je zapravo u toj porodici, mislim na Maksu, bio Milenino treće dete i zahtevao je od nje mnogo pažnje, mnogo nežnosti i zahtevao je da sluša sve njegove priče u smislu šta se njemu desilo te ovde, te onde, te na onom poslu, te na ovom poslu. Uvek je nešto govorio kao da on ne znam šta radi, a u stvari niko zapravo i ne zna čime se taj čovek bavio. I mislim da je negde već 2018. godine Maksa, kada je promenio ko zna koliko svojih poslova, 10-ak možda i više, odlučio da da predlog svojoj supruzi Mileni da odu zajedno da rade i žive u Nemačkoj. Jer je, slušajući gastarbajterske priče, došao do zaključka da je Nemačka idealna zemlja, da se tamo zna red, da je malte ne sve med i mleko i da samo treba da odete i dobijate love koliko vam treba. Bogata zemlja, lepo se živi. Sada, Milena je to ozbiljno shvatila i ona je konkurisala za odlazak na privremeni rad u Nemačkoj. I ona je upisala taj kurs nemačkog jezika, upisala je sve te obuke koje je trebala da prođe kao zdravstveni radnik da bi položila ispit koji bi joj omogućio odlazak na rad u Nemačku i ona je sve to odradila. I početkom 2019. godine ona odlazi da radi u jednom kliničkom centru u Nemačkoj, tačnije u Drezdenu. Ona je tamo radila oko 4-5 meseci i stanovala je u sklopu kliničkog centra, u stanovima koji su predviđeni za lekare samce, odnosno za radnike koji su sami. I posle nekoliko meseci Milena je došla za Kragujevac kako bi obišla decu i supruga. I prilikom tog dolaska, najverovatnije Milena i pitala svog supruga kada planira da dođe i on sa decom za Nemačku i onda je on rekao pa dobro, idemo sada zajedno. I oni su 2019. godine bili 3 meseca zajedno u Nemačkoj svi. On je tamo preko rođaka i pokušao
da nađe neki posao, međutim kada je video koliko se tamo zapravo puno radi, da puca kičma od posla, i odlučio je da se vrati. Rekao je ono kao, istekla mi je viza, idem ja nazad, pa eto ponovo ću da dođem da mi ne bi udarili zabranu, i on se vraća za Srbiju. I Maksa šta sada radi? Navodno tu traži neke poslove, u principu on nešto se nije ni trudio da ga pronađe, i dalje ga finansira baba. Sada i supruga šalje veliki deo svoje zarade, ostavlja samo jedan deo kako bi preživela, i on je ovde živeo kao bubreg u loju. I sada neki portali pišu kako je zapravo glavni problem u ovoj porodici to što je majka odlučila da vodi decu za Nemačku. Ne, to nije istina. Deca su uglavnom i boravila kod majke Milene u Nemačkoj. Tamo su bila u vrtiću, majka je radila, veliki deo svoje plate i dalje šalje suprugu kako bi on mogao da živi u Kragujevcu, i očekuje kada će on konačno da donese odluku i da se preseli za Nemačku. I tada 2020. godine dolazi do one pandemije i nije moglo da se putuje iz zemlje u zemlju. Maksa je govorio, evo samo da prođe ovo vanredno stanje, i eto mene, stalno su se oni čuli telefonom, i kada je opet počelo da se putuje iz zemlje u zemlju, sada je Maksa rekao, evo sada sam zaradio i ja, dobio sam virus, moram da ležim, osjećam se nekako malaksalim, imam preveliki bol u grudima, pa posle toga je dobio još jednom, i u stvari ja čak mislim da je on jednom i izmislio priču kako ne bi išao za Nemačku, a u međuvremenu Milena sa decom dolazi za Kragujevac, nekada ostavi decu i kod svojih roditelja. Roditelji čuvaju, brinu o deci. Kada Maksa izrazi želju da deca budu kod njegovih roditelja, Milenini roditelji spremaju hranu za decu. To su izjave Miroljuba i Zorice, i ja verujem da je to bilo tako. Milena je zapravo mogla da dovede decu za Kragujevac samo o nekim većim praznicima. Tako da ona je koristila, kao i svi gastarbajteri, te veće praznike da dođe i kako bi deca bila kod svoga oca, jer smatrala je da otac isto voli tu decu ko što ih voli i ona. A zapravo ispostavit će se da jedini koji je voleo tu decu najviše na svetu je bila majka Milena i njeni roditelji, zapravo Miroljub i Zorica. Ja ne znam, prosto ne mogu da shvatim kako je Maksa mogao da voli svoju decu, kada je stalno izmišljao neke razloge da on ne može zbog posla da čuva svoju decu, ne može da ih obiđe, i nije mi jasno kakav je on muž, kakav je muškarac koji stalno nalazi neki izgovor da ne može da ide da boravi tamo kod žene u Nemačkoj. Ne vidim zašto on nije 6 meseci godišnje radio neki posao u Nemačkoj. Na kraju krajeva sada ima i ženu koja radi u kliničkom centru. Mogla je da mu nađe da vozi recimo veš na pranje u tom istom kliničkom centru i da radi 6 meseci, i tako bi brže uspeo da sredi papire i da ostane na godinu dana, da dobije radnu vizu. Njegova ideja je bila da pređu i da rade u zapadnoj Evropi. I sada odjednom Maksa se menja fundamentalno, znači on je čovek kome se ne sviđa zapadni način života, jer kad je shvatio da je tamo glavna priča opstanka zapravo rad, red i disciplina, i sada ja sam najverovatnije takvim osobama smešan. A pitanje je da li su oni zapravo ljudi ili su paraziti. Ne daj Bože da se radi o nekoj teškoj bolesti, pa na kraju krajeva tu postoje sada druge institucije koje brinu o tim ljudima, i to je okej da se o nekim osobama porodica brine čitavog života. To su neke vanredne okolnosti. Ali ako ste vi zdravi, pravi, Bog vam je dao zdravlje, a očekujete da vas izdržava supruga i roditelji, onda ja ne vidim kako vi sebe uopšte možete da nazivate ocem.
Zašto on sada nije svoju snagu i mladost dok je jak žrtvovao za dobrobit svoje dece i da radi od jutra do sutra i da kaže ženo, evo ja sam zaradio par hiljada eura. Moj novčanik je i tvoj novčanik. I da stavi na sto kao domaćin. Jer zna se, na kraju krajeva pravi muškarac će uvek i reći, tvoje pare su, ženo, tvoje pare, a moja plata je zapravo naša plata. I od te moje plate treba da se organizuje opstanak čitave porodice. Ja sam domaćin i ta deca imaju moje prezime. I u ovoj kući sam ja Maksa. Međutim, Maksa je pao na ispitu, a što je najgore, pao je na porodičnom ispitu. I kamo sreće da je učiteljica tog ispita, mislim na domaćicu, na Milenu, da je tada dala jedinicu iz vladanja ovom čoveku i da porazmisli da li uopšte on može da organizuje opstanak njene dece, kažem njene dece, bez obzira što su to zajednička deca. Jer žena na kraju krajeva treba da razmišlja prvenstveno o sudbini i o budućnosti svoje dece, pa tek onda muža. Ako muž nije sposoban da organizuje tu priču, onda, draga damo, promeni muža. I kraj priče. Ja se stvarno pitam koliko je zapravo Milena bezgranično volela ovog čoveka i koliko su zapravo žene spremne da žrtvuju sve radi ljubavi, pa čak i bolji standard svoje dece. Jer to što je slala njemu tamo za Kragujevac, mogla je da uloži na špar kasu svojoj dečici. Ako nisi došao za Nemačku, onda nađi tamo posao u nekom kamenolomu i rmbaj, brate, po Šumadiji, kopaj tamo neki kamen i zaradi sebi platu. Ali ja ti iz Nemačke sigurno neću poslati ni jedan jedini cent. Tako treba da razmišlja prava žena. I došla je i 2021. godina, negde, ja mislim, početak maja 2021. godine, Maksa je ponovo došao da bude sa svojom porodicom u Nemačkoj i bio je tamo nekoliko meseci, ja mislim 2 meseca, malo je falilo od cela 3. I u tom periodu dok je bio, njegovo prvo dete je dobilo epileptični napad. Kako su kasnije lekari ustanovili, dete je dobilo epinapad zbog velikog stresa. Mi možemo samo da se zapitamo ko je tom detetu mogao da izazove toliki veliki stres. Vreme je prolazilo, taj epinapad se zalečio, ali je dete moralo redovno da se javlja svakog meseca na kontrolu. Sada, došla je i 2022. godina. Pre toga Milena je bila oko novogodišnjih i božićnih praznika, a sada 24. aprila dolazi za Srbiju iz Nemačke jer počeli su uskršnji praznici. I pošto su se uskrsi poklapali te godine, ona je planirala da provede ovde sa decom do negde 15. odnosno 16. maja, a onda 17. maja je morala da se vrati zajedno sa decom i kako je planirala sa Maksom, jer je prvo dete trebalo da ima kontrolu u vezi epinapada koje je imalo pre godinu dana, znači redovna kontrola. I osvanuo je 15. maj 2022. godine, dan kada je Milena odlučila da od samog jutra počne da pakuje stvari koje su porodici potrebne za put i boravak u Nemačkoj. Ona je, pored svojih i dečjih stvari, spakovala i muževljeve. Uzela je njegov kofer i popakovala sve njegove bitne stvari. Od donjeg veša pa do odela. I računala je da sa njom ide i suprug Maksa. Po dogovoru, pošto su bili u njegovoj kući, ona se čula sa svojim roditeljima i rekla je da dolaze na večeru. Da bi se tu malo družili, onda da odu u Maksinu kuću, da tamo odmore nekoliko sati i prvim jutarnjim časovima da krenu put Nemačke. I sada, dok je trajala ta večera, Miroljub i Zorica su primetili da je Maksa nešto stalno nervozan, te nešto je odsutan i
Naravno, došlo je 22 sata. Milena je rekla, dobro, mi moramo sada da idemo kući, da odmorimo par sati pred put. I u tom trenutku, znači, ustaje Miroljub, obraća se svom zetu Maksi, sine, želim ti srećan put, pažljivo vozi. I onda na iznenađenje svih, Maksa kaže, ma ja ne znam da li ću na put, ja sam nešto preumoran, ja ne mogu da vozim. I sada oni kažu, pa dobro, mislim, ajde, deco, dogovorite se, vozi ti koliko budeš mogao, pa će Milena da te odmeni i tako dalje. Vozite oboje, pa se menjajte, odmarajte, vodite računa i mi vam želimo, deco, srećan put. I sa najlepšim željama porodica Milošević je otpratila Maksu, svoju ćerku i svoje unučiće. I kada su došli kući, Maksa opet kaže Mileni, najverovatnije da je preumoran, da on ne može da vozi, i Milena mu je sigurno rekla, dobro, ako ti ne možeš da voziš, ja ću ovde leći na ovaj trosed u dnevnom boravku, da odspavam nekoliko sati, vozit ću ja. Pa kada se budem baš onako umorila, ako ti budeš mogao, ti ćeš da voziš, ako ne, napravit ćemo negde pauzu, par sati, pa opet vozim ja, ali ujutru moramo da krenemo, jer 17. moramo biti tamo, jer dete ima pregled. I Maksa je rekao, dobro, odspavaj ti, ja ću te probuditi u 3 sata ujutru. Doduše, na raznim portalima možete pročitati kako su se oni grubo posvađali te večeri, ali ja ne verujem da je to bilo tako. To je samo posle Maksina gluma pred sudom, zato što je hteo da sebe prikaže kao jadnika i kao žrtvu cele te priče. A šta je on u stvari uradio i zbog čega je dospeo na sud? Maksa, kada je njegova žena zaspala, kada se unela, znači baš duboko u san, Maksa je sve vreme šetao po stanu, išao je čas do dečje sobe, čas se vraćao do dnevnog boravka gdje spava njegova supruga Milena, a izlazio je i u dvorište da bi video da li spavaju njegovi roditelji. Njegovi roditelji su živeli u istom dvorištu, ali su imali kuću do kuće. Znači, živeli su u drugoj kući. I onda je on skapirao da spavaju, onda je ušao kroz ona podrumska vrata i otišao tamo nešto kao da traži u podrumu, a u stvari šta je tražio? On je tamo u očevoj kući imao sakriveni pištolj Magnum 357, koji je kupio najverovatnije u tih zadnjih nekoliko nedelja, od kada je boravila njegova supruga sa decom tu, sa namerom da sprovede svoju akciju u delo. On ulazi u dnevni boravak i prilazi svojoj usnuloj ženi i ispaljuje jedan metak u njenu glavu. Nakon toga, trčećim korakom beži iz kuće. Dok je odlazio, video je da se pali svetlo u kući njegovog oca i znao je da će ubrzo biti otkriveno šta se desilo. Također je primetio da su se još neka svetla u komšiluku upalila. On punim gasom odlazi u nepoznatom pravcu. Maksin otac odlazi da vidi šta se to desilo u kući njegovog sina i na njegovo veliko zaprepašćenje tamo je zatekao svoju snaju u dnevnom boravku koja je bila u lokvi krvi. Odmah je pozvao hitnu pomoć, a hitna pomoć po službenoj dužnosti pozvala je i policiju. Nesrećnu ženu su odmah prevezli na urgentni centar u Kragujevcu, gdje ju je urađena operacija zato što je davala znake života. Njeno srce je kucalo, urađena je operacija, međutim, kako su izjavili, zbog prevelikog oštećenja mozga koje je nastalo zbog prejakih barutnih gasova koji su ušli zajedno sa zrnom i koji su se raširili po telu, došlo je do velikog stradanja njenih moždanih ćelija i ona je bila priključena na aparate za veštačko održavanje života. Za to vreme policija odmah posle 3 sata i 30 minuta
kreće u poteru za Maksom. Ceo Kragujevac je bio pod blokadom. Tražili su Maksu pripadnici specijalne jedinice iz Kragujevca, a stigli su i specijalci iz Beograda. I kada su stigli specijalci iz Beograda, neko je iz policije javio Maksinom ocu da će najverovatnije biti likvidiran ako se ne preda. I onda je krenulo da ga traži i njegova familija. Svi su se angažovali. Najverovatnije da ga je neko dobio na samo njemu znani broj, jer je Maksin telefon bio isključen. Njemu je javljeno da je njemu jedini izlaz da se preda policiji. I tog dana, oko 10 časova, malte ne u paralelnoj ulici od Maksine kuće, pronađen je Maksin automobil i Maksa je bio u automobilu. S tim što kada je naišla policija, on je izašao kao u američkom filmu i stavio je pištolj preko krova i rekao je da mu ne prilaze. I sada možete da zamislite scenu. Maksa je u tom položaju bio laka meta. Mogli su da ga ubiju ko zeca. Međutim, oni počinju pregovaranje sa Maksom, koje je trajalo puna 2 sata. I kada su ga preko megafona specijalci upozorili da ako se ne preda odmah, da će ga likvidirati, Maksa je rekao: nemojte mi prilaziti, izvršit ću samoubistvo. I u tom trenutku javio se neko od rođaka Maksinih preko megafona i taj isti rođak je rekao: Makso, predaj se, jer angažovali smo već i advokata, bit će prema tebi postupano korektno, predaj se, nemoj sebi oduzimati život. Kada je to čuo Maksa, on je spustio pištolj na krov svoga automobila, podigao je ruke i policija ga je odmah uhapsila. Određeno mu je zadržavanje do 48 sati. Tamo je Maksa rekao da je on svoju suprugu ubio zato što ga je ona vređala i tukla i rekao je da ga je psovala najpogrdnije i ne znam šta mu je sve rekla. Međutim, već sutra dan kada je izveden pred istražnog sudiju, odnosno pred javnog tužioca, Maksa se branio ćutanjem. Dobio je advokata koga je doveo njegov otac, a posle mesec dana kada je počeo proces protiv Makse, Maksa je dobio još jednu advokaticu. Kasnije je to bio čitav tim advokata koji ga je branio. Neke 2 godine je trajalo suđenje. Maksa je bio okrivljen za teško ubistvo sa umišljajem. Prvo je osuđen na kaznu doživotnog zatvora. I to je pred Višim sudom u Kragujevcu prva kazna doživotnog zatvora koja je izrečena od kad je ona usvojena u Srbiji 2019. godine. Međutim, kasnije apelacioni sud je ovu kaznu od doživotne smanjio na vremensku kaznu od 20 godina. Zapravo to je najveća vremenska kazna koja može da se izrekne ako se radi o mladom punoletnom licu, ali ako se radi o čoveku koji je ubio sa umišljajem i ima 40 godina, to je malo kazna koja je više za diskusiju, da li je više upozoravajuća ili stimulativna za one koji žele da izvrše neko slično krivično delo. Jer po meni da se kazna doživotnog zatvora smanji na 20 godina, to je zaista nešto što je neočekivano. Ali moram opet da napomenem, s obzirom da je to prva kazna koja je bila izrečena u smislu doživotne kazne zatvora, deluje i za sud obeshrabrujuće u smislu izricanja sličnih kazni, jer ako prva kazna padne pred apelacijom, to je malte ne kao da je udaren šamar tom sudiji koju je izrekao. A mislim da ju je izrekao iz najboljih namera, u smislu zaštita žena i u smislu zaštite porodice. Međutim, apelacija je rekla sledeće: da je uzela u obzir što Maksa nikada nije osuđivan, da je živeo uzornim porodičnim životom,
da nije maltretirao svoju suprugu. U smislu, nije je tukao. Da je voleo svoju decu. Sad ja pitam samog sebe, koji otac ubija majku svoje dece ako voli svoju decu? Mislim, ovo što je uradio Maksa je zapravo klasičan primjer mržnje prema svojoj deci. I ja sada ne znam da li je apelacija to dobro merila ili je možda ruka nekog moćnog advokata dala možda nekom nepotkupljivom sudiji lepu i debelu kovertu koja se ne odbija. Pa je to veće sudija odlučilo da se presuda Višeg suda u Kragujevcu preinači na vremensku kaznu od 20 godina. To je već stvar sada za neku unutrašnju kontrolu u pravosuđu, to nije do mene. Mora da se poštuje odluka suda, ma kakva jeste. Da li stimulativna ili ovakva, onakva, Maksa je osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina za ubistvo sa umišljajem svoje supruge. Apelacioni sud je objasnio da on nije naseo na Maksine žalopojke kako ne zna da rukuje oružjem. Oni su rekli da po izjavi veštaka i policije Maksa je pokazao itekako veliku stručnost u rukovanju oružjem. Jer po načinu držanja, dok je trajala ona blokada, pokazao je stručno držanje i rukovanje oružjem. Drugo, da je slučajno pištolj opalio, da on nije imao nameru. Kako se to budi supruga cevkom od pištolja? Pa slučajno je opalio pištolj. A ovdje je bila namera da se ubije njegova supruga Milena. I ona je 6 dana provela u komi, lekari su se tamo borili za njen život, nisu uspeli, to su znali od samog početka da je tu sve gotovo, ali održavali su 6 dana rad njenog srca u životu sve dok nije stalo. I srce koje je najviše na svetu volelo svoju decu i svoga muža je prestalo da kuca. 22. maja 2022. godine. Još jedna žena je stavljena kao karika u neprekidnom lancu femicida u Srbiji. Maksa se žali preko svojih advokata da njegova deca ne mogu da obilaze zato što njega bivši tast mrzi. Mislim, gle čuda, još je sad trebao da iskaže i ljubav prema njemu, prema ubici svoje ćerke. Šta sada traže Maksini roditelji? Oni traže od Maksine dece da ona njega obiđu tamo u zatvoru. Međutim, deca nisu to želela. A Maksin otac je navodno zatvorio u sobu to dvoje dece i terao ih je da čitaju Maksina pisma. Naravno, deca su se požalila babi i dedi, odnosno Miroljubu i Zorici, i rekli su da neće više da idu kod druge babe i dede zato što ih teraju da čitaju Maksina pisma. Kada su socijalni radnici saslušali decu, deca su im također rekla da je njihov deda, znači Maksin otac, rekao da je Maksa ubio njihovu majku zato što je previše voleo njih. Mislim, ludilo do kraja. I socijalni radnici su zabranili da deca dalje posećuju babu i dedu, odnosno Maksine roditelje. A Maksa svoje zatvorske dane provodio je u KPZ Kragujevac, koji je inače predviđen za lakša krivična dela i kao istražni zatvor. To nije, znači, strogi zatvor i nije predviđeno da tu borave lica koja imaju višedecenijsku kaznu. A ovdje je u pitanju, znači, 20 godina. I jednog dana, 2024. godine, čuvari su pronašli Maksu u WC-u njegove sobe kako se obesio. Odmah su pozvali bolničara i bolničarku koji su pokušali da izvrše reanimaciju Maksinog tela. Međutim, pomoći nije bilo, pozvali su i hitnu pomoć. Lekari hitne pomoć su samo konstatovali smrt. Ovim postupkom se završila jedna priča i dvoje maloletne dece
zbog suludog postupka svoga oca, ostali su zapravo i bez oca i bez majke. Zbog čega? Šta je pravi razlog i motiv ovog užasnog zločina? Postoje mnoga nagađanja. Da li je Maksa ubio svoju ženu Milenu zato što nije hteo da ide za Nemačku, pa je na taj način hteo da se izvuče, a nije znao kako da se izvuče iz cele te priče? Ili je možda sumnjao da ga Milena vara? Ili je možda Milena u toj nekoj raspravi sa njim možda njemu rekla je pa da znaš više neću da te izdržavam i od mene nećeš dobiti 1 cent. Ili je možda on imao neku drugu ženu za koju je on bio zainteresovan ovde u Srbiji. Ne znam. Molim vas, dragi prijatelji, ja bih voleo da čujem vaše mišljenje. Šta vi mislite da je razlog zašto je Maksa ubio svoju suprugu, doktorku Milenu, i napišite mi to kao i dosad u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.